Evo vidite, sipano je sve ovde što smo imali, i solana, i jogurt. Gde su granule? Evo. Granule, to je to. To je to. Imaš ti tamo ono što... Evo je Julija, vidite. Evo ide i ova crna. Pazi, meći, meći. Ovdje, ne do. Daj, do. Ima te obične salame za ovoga, vidiš Šarenka što je došao. Tu. Češ i ti da se maziš, hoćeš i ti da se maziš, i ti da se maziš. Šako Šarenko, vidiš Šarenka. Šarenko je on dobio doručak. Ne baš i ovo na sece, ti bi refalo tamo. Aha. A treba ti za ovo da sup? Da, da. Toto sece od volko paso, volko. Za pijet, to je veliko ovo. Čekaj, ovo da ga ti imaju, ovdje ostaje. I ovo za pijet. Ja treba malo popodne dati. Ma da, to samo... Ovdje se ovdje dobili... Imaš dosta ovdje za ove tamo tvoje, vidiš koliko imaš. Imaće, imaće. Dakle, ne treba ništa više. A ovo ti imaš za ove... To za juli, za ovu... Ja, za... i dodati ove iz Matijevića, da, da. Za Bengalca i za... Za Bengalca. A ovo ti veliko pače za čopu. Mm-hmm. A ovo ti je za ovu. Veliko. Dosta, dosta. Uće prosim masa. Odi vamo, Julija, bre. A ovo, deki, pa imaš i ove salame, čekaj, čekaj. A, to sam ostavio za ove. Nemoj više, nadovo. Nemoj, nemoj, da, to je. Sipamo vodu, svežu. Ajde, Julija, nemoj ići tam kod Dejane. Odboj, Julija. Da, ona karakteristično iz ruke jede. Ona je takva, hoće iz ruke, voli da jede. Ajde. Evo vidite. Julija, ona hoće iz ruke da jede. Eto, dovoljno.
hram, ajde, hram. On ima dozvolu da zove tam, sad. Dobro jutro, dobro jutro. Rano jutro, petak. Mets, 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 mets.